tiče održavanja poljoprivredne tehnike, možemo reći da u neka 3 dela možemo podeliti održavanje poljoprivredne mehanizacije. Tu se radi o redovnom održavanju, sezonskom i zimskom održavanju. Kada je reč o redovnom održavanju, misli se na dnevno održavanje, gde se na bazi dnevnog pregleda poljoprivredne mašine, kako samohodne, tako i priključne, može raditi i pristupiti dnevnom održavanju. To dnevno održavanje podrazumeva pregled da se u toku dana, odnosno pre odlaska na njivu, pregleda sama mašina, da li traktor, kombajn ili samohodna mašina ili priključna mašina. Kada je reč o samohodnoj mašini, pregleda se nivo ulja u motoru, nivo ulja u menjaču i hidrauličnom sistemu, kao i ostali sistemi na traktoru i kombajnu. Kada je reč o sezonskom održavanju, tu možemo podeliti to sezonsko održavanje na proletnje i na jesenje održavanje. To proletnje održavanje misli se na održavanje i priprema traktora za predsetvenu pripremu okopavina i predsetvenu pripremu priključnih mašina. U ovom delu priče vezano za sezonsko održavanje u proleće misli se više na održavanje i pripremu predsetvenih uređaja, kada je reč o drljačama, o setvospremačima i o mašinama koje služe za predsetvenu pripremu, kao i posle toga setvenu tehniku gde je potrebno pregledati sejalice. Kada je reč o zimskom održavanju kao trećem, to je zimsko održavanje mnogo složenije, jer se misli da se traktor ostavlja na prezimljavanje i u tom smislu treba traktor pregledati u malom širem dijapazonu. To prezimljavanje podrazumeva i remonte, gde je potrebno pre remonta uraditi dijagnostiku određenog sistema i posle toga na osnovu te dijagnostike uraditi defektažu. Kada se uradi defektaža, prilazi se rasklapanju određenog sistema, posle toga se vrši zamena određenog dela i po sklapanju se vrši testiranje istog sistema kada se to uradi. Pre nego što se izađe na teren u svakodnevnom smislu, potrebno je uraditi i redovne servise. U te redovne servise možemo podeliti na male servise i na velike servise. U malim servisima se podrazumeva zamena motornog ulja, motornog filtera, ulja motornog, zatim gorivni filteri i pregled vazdušnih filtera i kabinskih filtera. Kada je reč o velikim servisima, veliki servisi se obično kod pogonskih sistema u poljoprivredi rade na oko 1000 motosati i oni podrazumevaju zamenu hidraulično-transmisionog ulja kao i ulja u hidraulično-transmisionih sistema. Obično se radi i kod velikih servisa i provera dijagnostikom, gde se utvrđuje da li postoje neke određene greške. Ukoliko postoje greške, te greške treba eliminisati brisanjem. Ukoliko ne mogu da se izbriše, onda se mora prići defektaži, zamenom određenih delova, to jest mogućih senzora, davača i određenih elektronskih sistema. Na osnovu toga se zamenom utvrđuje da je ispravan pogonski sistem i na taj način moguće je prići ponovo radu. U zavisnosti od broja kontrolnih jedinica na određenom pogonskom sistemu, da li se radi o traktoru ili kombajnu, je toliko i složena dijagnostika. Na taj način možemo prići dijagnostičkim sistemom
određenim kontrolnim jedinicama i prekontrolisati sve te kontrolne jedinice. Kada je reč o dijagnostičkim sistemima, mi razlikujemo univerzalne dijagnostičke sisteme i specijalizovane. Specijalizovane su određenog tipa za određenu robnu marku, a univerzalne mogu da pokriju više ovih robnih marki. Složenost određenog sistema zahteva i određenu opremu, tako da pored dijagnostičkih sistema možemo da koristimo i druge uređaje koje služe za otkrivanje pojedinih anomalija na traktoru, odnosno kombajnu, i na taj način možemo da otklonimo određeni kvar. Kada se kvar pronađe, prilazi se nabavci rezervnih delova. Prilikom nabavke rezervnih delova vršimo zamenu i na taj način stavljamo u funkciju taj sistem koji je došao čiji je sistem došao do kvara, pa nije mogao da se upotrebljava. Česta je fama u našem društvu, s obzirom da je poljoprivredna tehnika veoma stara disciplina i kako da kažem, privredni subjekat koji je veoma star, pa ljudi pribegavaju da su traktori veoma stare mašine. Međutim, današnji traktori i današnji kombajni su toliko savremeni da na sebi podrazumevaju ogroman broj kontrolnih jedinica, odnosno kompjutera i računara koje prate rad, da su savremeniji od mnogih putničkih vozila, teretnih vozila i ostalih motornih vozila, pa na taj način želim da skrenem pažnju da su poljoprivredne mašine u današnjem vremenu veoma savremene i veoma složene, pogotovo za opravku i za dijagnostiku istih. Ovim putem bih želeo da kažem da Poljoservis Kljakić radi sve zapadnoevropske brendove poljoprivrednih traktora, kombajna i samohodnih sredstava, i kod njih je moguće opraviti i izvršiti dijagnostiku, defektažu i nabavku rezervnih delova, kao i zamenu istih, to jest uraditi remont svih savremenih evropskih i američkih poljoprivrednih mašina.